blago, porodici je Škoro. Metu te. Je. Sve iz ljubav rođa. Jest, jest. A neka, šunim tate na to. No. Evo, prvi je... Ovo je... Taj se. Taj su, potomak. Potomak mi je, brat mi je Jedinov i Jelijanov i Briši. Soko, Edina, Mrkonja, Briši, Zjeća, Julijanov. Jeste. On je brat pomaka sve. Evo naši. Najgor kobra, on ima sestre. Sad, ako bude kun valjač, ako ne bude. Boga mi nema što, ovi su se dokazali. Ovo je kobra. Kubro. Kobra je oko 8 metara. 3 godine. U martu. U martu. Niti još ove godine malo pasa i gotovo ne spaša. I onda će mijenjati išta, ali ja mislim. Ako Bog da vidit ćemo šta će biti, kako će biti. Ali... Jest. Kandidata ima. Jest. Da ne govorimo ko je prvi. Tako. Uglavnom, bik smješta, nema šta. Ma jo, malo je izvesna Korida, malo pobosa, pa vidimo. Ako valju, valju, ne valju, znamo se, ali tako je. Jest. Ovo je Ringić. Ovo je od Ibre krv, je li tako? Ova. Ova dva. Ja ovdje ga od saje kupili jednog junta. Od oca Ibrne. A ovaj Ringić? On je od noga Milasovog Ringe. Milasovog. Uglavnom nasakom paša ima, to je... Aj, oni su malo zarasli kako je bilo. Malo su umorili, ovo sunce izgleda. Sunce, jes. Jes. Ma jedno, ili je bodač, ili je... Uglavnom, paša je dobra, ima svega, hlada, vodi. Yes. A njove da se bodu. Onda je meni Sajo rekao, zato kad smo uzeli unca, jaro, crno je svače. Ima i koji peran, ovaj, ono, to mi je prva najjača inko bila rasa. Tako mi je Sajo rekao, ali ja postane čovjek, ja mu jedim super. Aj, vidimo šta. A. Da vidimo još dole, ima Zeće i... Evo Zeće ovam. Zeće je od Nevena. Tako su rekli da je nas. Mira te gore na umne kum. Uđu od Bešića. Ja, Bešića vi zvati. No. Pa vidit ćemo. Neće to imati malo. Sad vidimo kako je. Ovaj dole. Šaranja. Čekao što? Šaranja ispod Mijag je sad. Mujak je Selmana. Došao u paketu sa kuhanom i munutom. Šaron je bio malešan, reći ko mi misle će čekati. Ali budačno je... Prošle godine se je bio malo. E, to ono malo. Jest, jest. Pa fajde, to je budačna smrt. A vidi ga sve. Bola mene se prošle godine gleda, pa i rog je malo i ono je krenulo. Mi ga opet je dva putiš, opet su među za roka. Sad će njega isla, to šoram. Gini se. Mati moja, Eringerka, ne mora bolja biti, kada meni mužem. Šoram. To šoram, to šoram, to šoram. Vidimo ga ti iće oram, ja? Ovdje da imamo... Po kaknji naša je kategorija, malo, bosti, gotovo. Ja, dok je kaknja, mali će biti. Mali će biti. Tam dalje ne mere. Došli tamo do ovdje, do kaknja, zemca, ovako, ovo što imam. Znači. Busovača, vidite. Jes, jes. Da vidimo, ovdje gore ima još jedan, mi je promakao. Ima na gore. Da vidimo, gore. Paron, paron. Garonja, šta ima o njemu Škoro? Ha? Potomak. Pa bi trebao biti od... Ono za... Ono
Ja, unuk od dedinovog kukana, krv je došla, znači od... On su paket došli šaren. Od Mujagi. Od Mujagi. Sad ćemo biti 2 godine tam nekao se stane. Malo, malo kobru s druge strane. Hajde, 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 hajde. Hajde kobru, hajde, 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 hajde. Hajde. Mogu bi ja čoban biti. Malo. Kobra. Prva violina stada skori. Dobar. Ima je na njemu paš, ej. Ima je na njemu paš. Ajde. Ovi iz bojca na njega napad. Ali ovo najjači, oni bojca napad. Ja, ja. Bore se svi. Gledaj, stvaranje se je u smutu, gledaj, imam vrata, ko da mu je 7 godine. Nema šta. Fino ime. Dobra roba. Ićemo nam na terenu, ovdje? Jest. Do sad je dokazan. Haja. Blago, porodice, Škoro, Kiseljak.